Svi dobro znamo i svima je poznato da je oktobar, prva nedelja u oktobru posvećena dečjoj nedelji. Jedan dan u toku te nedelje mi iz predškolske ustanove posećujemo našu decu na bolničkom na odelenju. Ovde ih ukupno ima 10, danas sam eto dobila tu informaciju. Kako smo mi gledali danas da im ulepšamo dan, došli smo sa predstavnicima lokalne samouprave i prijateljima dece, došli su vaspitači i mi im želimo sve najbolje, da ozdrave sa željama za brzo ozdravljenje i da se vrate svojim kućama, da se vrate u vrtiće i školska deca da se vrate u đačkim klupama. Doneli smo tako neke prigodne poklone, nešto što je njima, što mislimo da je potrebno, ipak mi radimo sa decom i znamo šta je njima najpotrebnije u toku dana, sa čime da se igraju, čime da crtaju i da provedu što lakše ove bolničke dane.